Nas dve u akciji. Vrh. Samo delimo flajere. Pa nije organizamo aukciju. Doćete na dobrotvornu aukciju 17. u svijetu. Skupljamo novac za nove kompjutere za informatički kabinet. Učinite nešto dobro za svoju školu. Ana, otkud ti ovo da radiš? Nije lako ovo prijateljstvo. Radiš za prijatelje ono što ne bi ni za sebe. Ana, hvala ti puno što mi pomažeš. Pa dobro, nisi morala baš da bežiš sa toliko časova. Znam, ali morala sam zbog posla. A je razredno baš briga. Pa ne mogu da verujem da ta žena ladno ocenjuje. Pa još sam dobro prošla. Kad završim ovu aukciju, neće mi smanjiti ocenu izgledanja. Američki fazon, društveno koristan rad. Nemojte da zaboravite da dođete na aukciju 17. u svijetu. Vidim, nemaš sreće u ljubavi. Kako znaš? Karte ne lažu. Ali to će brzo da se promeni. A šta misliš da će da mi odblokira broj? Pa ako ti odblokiraš čakre, sve je moguće. A da ja nju pozovem na ovu našu aukciju, pa onda da vidi kako sam ja društveno angažovan. Pa neće da škodi, a i da ne dođe, bar ćeš dobro da se najedeš. Mm. Au. Šta au? Šta ti gazda radi? Okačio se na tebe ko pije na tarabu. Sve vidiš, Jelkice. Jao, Đole. Jao, ima da se mučiš do 35. Nemoj da pričaš, a posle? Pa posle ćeš da se navikneš. Čekaj, sad čekaj. Gazda. Halo, gazda. Evo, od jutros nismo stali. Da. Radimo puno par. Kakve karte? Kako vi... A vidite s kamere, Dobar dan, da. Nisu to to mušterija nešto tu. Evo. Izvinite ga, evo sad ću odmah da... U redu. Prijetno. Stani. Ok, podijelili smo flajera. Online marketing. Lazar kaže da je sve pod kontrolom. A fotografije za školski sajt? Ma dobro, to ću ja. Lokacija. Đole to je gazda odobrio. Što mu je običao bubreg? Jadan Đole, robovi imaju bolji tretman od njega. Catering. Jelkica je potvrdila. A haljine? Dobro, ići ćemo danas da ih uzmemo. Šta sve ne radim u dobrotvorne svrhe? Jao, što ste vredne. Evo, mili, hvala vam puno na savjetima. Nikada ne bismo ovo uspjele bez vas. O Bože, pa to se podrazumeva. Tako mi je drago da si se angažovala. Prevazišla si sva moja očekivanja. Mila me pohvalila. Mora da radim nešto pogrešno. Nikada se nisi interesovala za moj posao, a sad vidim da krećeš mojim stopama. Gde ja stadoh, ti produži. O Bože, ubiću se. Ana je stvarno talentovana za organizaciju. Da, tu je na mene. A koga ste planirale da pozovete? Šta mislite? Da vidim. O, pa mislim da će biti jako uspešna aukcija. Ana je od uvek bila esteta i tu je na mene. Da, jer ni ja ne mogu da živim bez animal printa. Samo joj je falila prava prilika da se iskaže. Dobro, Milenija, imamo puno posla. O, naravno. A šta ćete da obučete? Znate da se otvorio butik tu na ćošku kod banke? Pa sigurno ćemo otići tamo. Tako sam i ja isto šopingovala sa drugaricama, pa onda odemo obično u neki kafić, pa se tu nađi neki dečko. Dobro, Milenija, shvatile smo, vesele 90 i tako dalje. Idem. Srećno, devojke. To je to. Imamo sve. Da, sve osim najvažnijeg. Uroše. Ne. Ali oduzet ćete samo par sati. Imam utakmicu to veče. Pa dobro, ti dođi posle utakmice. Nema šanse. Pa da li mogu biti da sprečiš veliku tragediju? Sami se nekom bi crkne telefon i nema kompjuter da se prikači na Instagram. Čekaj, ali ti to mene ucenjuješ? Pa ja sam mislila da vi vama sportistima u opisu posla da činite dobrotvorne... Da je nešto drugo, pa jajde. Ali ovo... Nije te sramota. Čak je i sretan pristup. Ko, sretan? Pa to nije u njegovom fazonu. Njega nikad nećete nagovoriti. Evo, dajem glavu. Naravno da pristajem, Tina. Pa sve za tebe. To je super. Mislim, učinit ćeš dobro delo.
E, a mogla bi ti da učiniš jedno dobro delo pa da izađeš sa mnom? Ja ne preteruj. Što si ti toliko zapela za mene? Pa ima i drugih. Pa da li ti ćeš sigurno doneti prihod? Tvoje obožavateljke će odlepiti. E, odlepiću ja ako budem završio sa nekom lujkom. Pa dobro, iskoristi svoju popularnost za nešto plemenito. Za kupovinu kompjutera. Razmisli. Čak će tvoja slika da bude i na školskom sajtu. Sretan je pristao. Pa super, ajde, ide na govori Uroša. Ajde. Uki, slušaj. Znaš šta, vidi. Valjda će uspjeti da ga nagovori. Pa ne znam, mislim, ako Uroša nagovori, opet nam fali jedan. Idemo procesom eliminacije. Lazare, jel hoćeš dobrovoljno da se prijaviš ili da te regrutujem? Jel vam treba neko za Lolo ili... Ne, kako bre Lolo. Treba nam neko da bude deo tima 17. na našoj aukciji. Znam, ali ja sam već odradio svoj deo posla, imam brdo obaveze. Ali uvek možeš više. Ko će to da plati? Zaista, ljudi danas nemaju ukusa. E, ovako nešto bih već platila. Za ovo se vredi boriti. Koliko će se tek oko Uroša boriti? Molim? Nije on učestvuje. To te neko loži, nemaš šanse. Pristao je zbog Ane. To. Našla sam super suknju. Još samo neku bluzu. Ajde, našla i tebe da nađem. Neka, hvala. Ja sam svoje već našla u prvom butiku. Pa nećeš valjda da ideš sa tom pufnom na glavi. Dobar dan, gazda. Super je, sve je pod kontrolom. Ništa se ne sekirajte, ja držim sve ovde pod kontrolom, da. Da, da. Pa evo sad će, da. Sad će. Neće, to su sve dobra deca, neće niko da skače da... Sve je u redu, prijatno, sve najbolje, doviđenja. Ovi su se baš uživeli. Ivo, jel si spremna? Ja sam rođena za svetlost pozornice. Ali za svaki slučaj odgledala sam nekoliko emisije Beogradske hronike. Večeras... kanališem radu. Bravo! Dobro večer svima, ja sam Iva. Wow! Pa večera smo prekoračili kapacitet... Smo samo uspjele više njih da nagovorimo, pa skupili bi više para, ovako ne znam da li ćemo imati dovoljno. Hvala vam svima što ste došli da podržite akciju prikupljenja sredstava za informatički kabinet naše škole. Nadmetaćete se izlazak s ovim... izuzetnim mladićima koji su se i dušom, a boga mi i telom, predali ispunjenju humanog cilja. Prvi macan koji se odvažio da na crtu stane je... Kršni Bane! Početna ponuda je 3000 dinara. Da čujem, devojke? Imamo ponudu prvi put. Drugi put. Prodo su devojci u bordo majici koja zna da prepozna dobru ponudu. Drage moje, pozdravite aplauzom Sretena. Lečo! Brat moj. Pa, pogledajte tu iskru što mu očima sija. Pogledajte taj osmeh što svakom prija. Sretan devojački san. E sad ga ni majka ne bi kupila. Devojke, ko da je Siću koji ima 3000 dinara za ponudu ovakvom unikatnom biću? Bravo, Strejo! Devojke, rasprodaja. 2000. Tina! Ma ja bih platila da ne izađem sa njim. Ana! A za šta ti mene smatraš? To je u dobrotvorne svrhe.
a i spreći ćeš veliku tragediju. I prodato velikodušnoj devojci sa fotoaparatom. E, stvarno si carica, hvala ti. Baš si se usrećila. Dobro smo ni radi iz iskoje žrtve. Za Tino sam je kupila, ali da? Skloni se. Nemoj da se klatiš tamo ti, ej. Lepo se ponaše, nije ovo kafana. Ne, vam, ne kažem vama, gazda. Ma jasno mi je sve. Ne mogu da sede da ne piju, jasno. Staraću se. Prijatno. Šta ćete da pijete? Nismo još ni ovo popila. Hajde, sedite tu dva sata, cevčite jedan sok. Ili poruči pić, ili plati kiriju, nema druge. Pusti se, Đola. Nema... Kako puštanje? Ja sam savjestan radnik. Ja ovde, ja ovo vodim sve. Mora da bude sve cako pakom, ajde. Jao, vidi, sad će Lazar. Treba vam neko da vam čita do kasno u noć. Neki virus je vašem kompjuteru oduzeo moć. Ili vam samo treba neko da vas profesor sa seminarskim radom više ne bi čekao. Lazar je pravi izbor ako vam nešto od ovoga fali. Laki! Znate početnu ponudu? 10.000. Prodato devojci sa specifičnim ukusom. Lazare! Wow, ko bi rekao da Lazar može da osvoje ovoliku cenu? Jelkica, neće da rizikuje. A zašto ćemo popiš, ćeš popiš te pićance? Sledećeg momka ne treba naročito predstavljati. Pa nije jedini tip na svijetu. Ako nam on izvedi stvar, ne znam ko će. Prava je sreća što cena za ovakav ekskluzivni model nije veća. Da čujem ponudu. 5.000. 10. 15. 50.000. I prodato. Tina, vidim ti radiš kao i obično. A ti bacaš pare kao i obično. A šta da ti kažem, ima se, može se. E, pazi, uki, e. Javi se. Kao da je znao. Pa stvarno ga je kupila Lujka. E, na kraju smo uspela da skupimo pare. Izgleda da je misija uspela. Uz velike žrtve i iznenađujuće donatore. Dođi ovde bolje svetlo. Mislim, mene stvarno nekad mrzi da snimam live, ali traži mi pratioci. Malo bliže. Ćao svima, kao što znate, učinila sam dobro delo i kupila sam Uroša. Šalim se. Mislim, da ja nisam dala pare za kompjutere, propala bi akcija. I ono, da li su totalno nekim nebitnim likušama da to organizuju koje nemaju pojma. I ja sam tu da pomognem mom najboljem drugu Urošu, da mu se ne nakače neke lude obožavateljke. Dobro bre, Ana. Ovo je 10. kancelarija koju sam cijelo ispremeštio. Gde ćeš ovo? Pa pući mi bre leđa od ovog Feng Shui-a. Ajde, molim te, idi pitaj Mili koliko trebaš ovoga da se radi.